Evo, došli smo do superfinala, je li vam žao što se rastajete ili vam negde olakšavajuće ide leto pa imat ćete manje obaveza? I jedno i drugo. Malo ovo, malo ono. Jesam umorna sam, naravno, jesam paralelno radila par poslova, što nije, ja ne volim tako, ali tako se potrefilo. I nekako, kako da vam kažem, i srećna sam, a i teško mi je, jer kandidati su divni. I naravno da sam srećna što je moja Elena prošla do finala i tu sam onako potvrdila da sam prepoznala pravi talenat i želim joj svaku sreću. Ne znam koliko će, dokle će doći i dogurati, ali je pravi profesionalac i ono što ja zapravo volim da vidim kako se razvije, kako je uvek drugačije i taj moj Zlatni Vaz je jedini prošao do finala, super finala i eto, to je to. Kažete mi, kada se osvrnute ovako na svakog kandidata, ali možete da kažete da stojite čvrsto iza svake odluke ili kažete o nekog sam se možda i ogrešila? Da, pa naravno da postoje stvari koje nismo mogli, zato što u posljednje četiri ili tri, da vas ne slažem, sada ne mogu sada da se setim koliko je bilo tih finalnih emisija gde je publika glasala. Mi tu nismo mogli ništa. Znači, oni kandidati koji su od publike prošli, oni su dobili za neke, ja smatram da nije trebalo, i negde me publika razočarala što nije prepoznala prave talente, ali onda smo mi morali od najboljih da samo dva izaberemo, tako da nismo imali izbora. I tu smo se dogovarali, naravno, ništa ja tu nisam mogla da presudim sama, svi smo mi tu učestvovali u odlukama, naravno da mi je žao, ja neću sada reći, ja sam to rekla direktno ljudima i neću da favorizujem nikoga, to nije lepo, uvek sam bila iskrena, otvorena, direktna, uvek sam bila prema kandidatima nekako, kako da vam kažem, nekada istina boli, oni možda i ne žele da čuju to što ja kažem, ali ja smatram da onaj ko dođe na scenu, scena je surova, svako će se naći na meti kritike, mislim, naroda iz naroda, a netmo li profesionalnih kritičara. Tako da ti ne možeš da budeš uljuljkan. Nema više mame, tate i rodmine koja gleda i koja misle si ti najbolji. Prosto, kroz sito i rešeto. I to je pitanje. Neko je u jednoj emisiji zablista, u drugoj je podbacio. Znači, mi ne možemo uvek da znamo i ne može da se živi na lovorikama i ne možemo da... Mi znamo šta su uradili u prethodnim emisijama, ali ako je podbaci u ovoj, mi ne možemo sad nekog da uskratimo koji je bio bolji, razumete me? I tako neke stvari koje možda publika ne zna o čemu mi sve razmišljamo i šta je kod nas presudno da neko prođe dalje. Uvek razmišljamo gde će se razvijati taj talent, dok će taj talent da ide. Ako su originalni, ako su maštoviti, ako su svoji, ako su posebni, to uvek pleni. Imaju šarma, harizmu, sve to nešto što nas isto tako opredeljuje da mi možemo da budemo uz njih. Prihvatite li opet da budete član žirija? Da, videću. Jako je naporno i teško. Videću, neću ništa da kažem unapred. Razgovarat ćemo, čula sam da će da bude ovaj nastavak i da ćemo da idemo dalje. Ajde, videću, neću ništa da kažem. A biste menjali ovu Zlatnu četvorku ili? Pa ne, pa ja nisam ni odlučivala ko će tu da sedi, tako da nisam uopšte u tom nekom fazonu. Meni niko ne smeta dok ne bude direktno nešto upućeno meni, mislim, direktno u smislu neke uvrede nečega. Ovako, ne, možemo da se razilazimo u mišljenjima, to je i normalno, ja mislim da je to prava stvar da i treba, jer je to, mislim, inspirativno, kreativno, zašto bi mi svi isto mislili na kraj. Za kraj da vas pitam, vi ste prvi došli, šta je sa kolegama, zašto kažete? Ja sam molila da zbog toga da se ne guramo, ne zbog toga, ja sam profesionalac, ja dođem kad mi kažu, ali sam da proverimo i svetlo, nekad je to, zato što je Ana tamnije, recimo, puti, a ja sam svetli, onda moraju da nivelišu svetlo. Ali to sad vas ne mora da zanima, jel? Hvala vam, uživajte uveče. Hvala vama.